Dobar dan i dobrodošli u kuhinju moje nane. Danas spremamo halvu, bosanski starinski slatkiš. Pošto moja nana ovaj slatkiš priprema od oka, ja sam danas njoj pripremila sastojke. U šerpicu sam stavila 160 ml ulja i 50 g putera. Tu imamo 250 g šećera, 300 g brašna i 420 ml vode. Tu su i orasi za posipanje po želji. Prvo ćemo staviti vodu u jednu šerpicu i šećer. To ćemo ostaviti da prokuha. Kada prokuha, moja nana to ostavi 2 do 3 minute da se kuha. Zato što mi hoćemo običan slatki sirup za halvu, nećemo agdu za baklavu. Tako da sad će to da se skuha. Evo, naš sirup je prokuhao, sad ćemo ga ostaviti 2 do 3 minute da se kuha. Dok se sirup kuha, mi ćemo zagrijati ulje i puter i polako ćemo dodavati brašno i miješati ga drvenom kašikom dok ne dobije zlatno žutu boju. Sada dodajemo polako brašno i miješamo drvenom kašikom dok ne dobije zlatno žutu boju. Evo, morate ovako miješati i morate paziti da vam brašno ne zagori. Sada, kada je brašno uprlo svu masnoću, to je dobro. Sada morate miješati na vatri i pržiti dok brašno ne dobije zlatno žutu boju na smećkastu. Evo, naše brašno je gotovo. Naš sirup je gotov. To je ta boja zlatno žuta. To je boja koja se dobije kada se prži. Mi smo naše brašno pržili tačno 10 minuta i to je boja koja je trebala da bude. Sada ćemo pažljivo dodati sirup u naše brašno i polako miješati, lagano. Morate biti jako pažljivi zato što je sve vrelo. I sada miješamo dok to sve ne opije. Evo, kada smo dodali sirup, sada trebamo miješati. Vidite kakva je boja divna. Ovo jako divno miriše. Ne možete zamisliti samo kako ovo lijepo sada miriše. I sad to malo trebamo miješati. Naša halva je gotova. Kako samo lijepo izgleda i miriše. Nadam se da je jako ukusna. Jako mekano izgleda. Sada ćemo je ostaviti 20 minuta da se lijepo ohladi. Sada ćemo uzeti supenu kašiku i početi slagati našu halvu ovako. I staviti je na platu. Evo ovako se to radi. Onda pritisnete kašikom da dobije taj oblik. I na tanjir. Kada složimo jedan red, pospojimo našu halvu tucanim orasima. Evo, moja halva je gotova. Ona je meni najdraža iznad svega. Ja i moj dedo se uvijek svađamo ko je najviše pojeo jer to je i njemu najdraže jelo. Sada ćemo probati ovaj divan slatkiš. I sada da probamo.
kako je mekano, a samo kako je tek ukusno. Ma nema, meni je ovo vrh. Stvarno je divan. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ostavite like, ostavite i komentar, pretplatite se na naš kanal. Imajte divan dan. Pozdrav!